Treba nam mnogo više odgovornosti. Baš sam imao neku konverzaciju juče, kao zašto su studenti izašli vam tamo. Kad je vreme Tito bio, morao si da budeš član partije da bi dobio posao. Tako, čekaj, je li to u redu? Čekaj, pitam te, da li je to u redu? Da li je u redu da te neko kad se zapošljavaš pita da li si član partije? Je li to okej? Pa nije. Pa gde ti je bila odgovornost? Znaš da nije okej. Nama je to 30 godina. Mi nemamo odgovornost i nama je, pazi, postalo sasvim normalno da odeš na intervju za posao i da te neko pita, a u kojoj si stranci? Jesi u partiji? Čekaj bre, šta me to pitaš? Pazi, postalo nam je normalno zbog nedostatka odgovornosti. Onaj prvi je trebao da kaže, druže, kakva partija? Ja sam došao na razgovor za posao. Ja nisam došao da razgovaram o politici. Da li vi hoćete provjeriti moju kompetentnost ili ne? Ko vam trebam, ja ću da vam služim. Taj stav je trebao odmah da bude. I sad mi 30 godina imamo te represije i sad kao zašto su ovi svi na ulici? Druže, nakupilo se kape, predalo čašu. Nije bilo odgovornosti, evo je sad odgovornost, ajmo da vidimo, sad smo odgovorni za sve.